Sve izgleda tako fenomenalno. Ljudi u tramvaju gledaju sebe, a ne tebe, jer si socijala. Imaš para, kao Michael Jackson, onda bi svi gledali tebe i tvoje spotove, imao bi, da kaže, koristi i neka firma koja je ulagala u tebe, kao Michael Jacksona, ali niko neće da ulaže u socijalu. Pa svi smo bili nekad siromašni, ali šta ćeš? Galileo, ono, emisija na BD2, sve neki bogataši. Znači, snime mene, siromaha, kako se muči i to je, mate, kako da preživiš u Srbiji sa malo para i minimalnog rada i ideš u narodnu kuhinju i to je to. Eto, znači, ja bih voleo u Galileo emisiju BD2 da bude malo ja, Srbenda malo na BD2, pošto oni samo promovišu neke strance, neke milione i onaj neki, gledao sam, neke milione imao i kaže, otišao u restoran i uzo hranu neku, a uzo česmovaču da pije. A to nešto na moj račun, pošto ja pijem česmovaču i sad on kao, on ima milione, ima neku školu, uči decu kako ovo, kako ono. Pazi, dok je stigao, ima privatnu školu da uči kako ovo, kako ono. Privatnu školu. Emoj ti. A oblači se jako skromno. A to je kao te fora. A on ima milione. Ima, kaže, 150 stanova. I gleda neki stan, ovo ono, kaže, dobar je stan. Dobar stan. Pa nov stan je normalno da je lep. I sve kaže, ne volja da kupovati stan ako su ispucali zidovi. Emoj ti. Taj što je kupio 150 stanova, taj ima para. Pa svakoga neka uzme, koliko je rekao, 550 dolara ili evra mesečno. I to 550 dolara puta 150 stanova, pa ti vidi koliko on ima para. I sad kažeš kako mu je još bio u Galileo BD2. A platio je da bi bio. I ovi na BDV2 neće da snimaju obične građane koji su obični, nego neobično. Neobično! Sve je neobično, ako te volim, ako te volim, ako te volim. Sve je neobično, ako te ne volim. Ako te ne voli... A što mora da te volim? A što ti moraš mene da volim? A što ti moraš da mi daš da jedem? Ne moram ništa da jedem. A što moram da me teraš da trošim struju da bi je platio? Što? Ima se odjavim od EPS-a. Onda će mi biti žao prosto se odjavim od EPS-a. Jer oni ne mogu, onda neće da napraću struju. La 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 la. Život je lep, a? Ali u zemlji. Oni, kako zove, koreče ninja. Oni svet je crn. Crnata.